I onda ja njima servirao. Tu su i salveta, da znate. Oh. Sve sam imao. To je već i oni su bili zadovoljni, ovo kaže, ovo je... Kako, kafa u 10? A radnička pura. Kad je onda ručak? Pa kafa je malo prije, a ručak je u 10. Dočak. E onda ručak... Meni su 10 ručak. To im se računa ručak. E, a, negde, što je šest, pa došli su šest. Večera je... Znam se, od šest do deset sati ti bez jela. Pa, oni su jeli kod kuće. Oni jedu da. Malo kod kuće. Nisu oni došli na ručak. Pa. I onda je ručak negdje... Neugodno da jedu, poslije toga, rade pa posle. Poslije deset sati, ja to računaju ili doručak ili ručak. Uglavnom oko pet sati, šest. Prvo kafa, pa onda... Plač. Napravim ručak do taj. Ajmo da zapevamo. Popimo da. Hoćeš bolje pjevat? E sad ćemo, ko se s nama druži? Ajmo. Ko se s nama druži, život mu je duži. Ko sa nama pije, nikad tuža nije. Sve pili, zdravo bili. Kupinovo vino je vrlo ljekovito u malim količinama. Čašica jedna, a za vas popola čašice, jača krv, poboljšava raspoloženje i opušta. Ljepota. I posmatraš Vlasenicu. Borilačke vještine. Ovo je baš lepo, posljedno lepo. Da. Mislim, ova perenca mi je zanimljiva. Da probam ja kako izgleda. Baš je dobro. Pa to, ta perenca sa uljem, baš je dobro. Ima da se kupi onaj oblik. Kako reče? Sa uljem. Peciva sa uljem. Peciva. Sa uljem? Da. Ja neću da jedem ulj. Pa kako postoješ? Pa probaj. Samo ću da probam. Imam ja taj šal. Mama i Miku. Sam neće samo. Jebi nema, mama se tiče kao. Neće samo. Neće samo se pravi. Stavi kalup preko noći možda se odjednom samo. Čava bez sočića. Da. Kako ti tiče? Odlično. Če možete se u tom sve? Uvijek, moći će. I te kako. Vidjela sam da ima još. Tako da. Kako ko dolazi u Japog, ostavljao kafe, ima, stoji godinama kafe. Ja imao puno kafe, rekao da potrošim, ja njima napravim kao puru. Što više, oni to vole. Ja ih pitam, jel dobro, ja se bojim da ne bude rijetka. Oni kažu, odlično je, samo ti tako. Ja nisam žalio kafe. I tako smo mi fino prolazili. Popiju kafu, osvježe se i ja s njima malo. Ti potošiš zalihe. Ja naspijem sebi malu šoljicu ovako. Ti potošiš zalihe, oni napune stomak. Ti si njima pravio veliku šolju, jel? Veliku šolju. A onda je dobro dve kaške. Ja. Za veliku šolju je dobro. Oni vole više. I tako.
I onda sam i pravio hranu, ali kako sam se i uvježbao. Ono što imam ja od toga, smislim šta ću im napraviti. Jer ne mogu, ja ću pijesak svaki dan, treba mi puno vremena da odem u prodavnicu da kupim. Nego ono što imam, i ponio sam odavde krumpire, ja njima napravim kriške sa slaninom. Znaš kako jedu, ko mećava. I uvijek su bili zadovoljni. Može, završaj to! Kome ćemo na svadu? Do mene? Do tebe? Sutra. Ovo je ova Romanija. Svega ima, ne radiš ništa. Radi šta hoćeš, leži, sjedi. Šetaj, pjevaj. Tako dalje. E to je ta mašta dječija. Oci, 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 olje, ovoj muci. Fenomenalno. Let's go, let's go, let's go.